is that my epic bad squad. И данас ću vam ispričati tu jednu scary priču. Ovako, nije me bilo dva dana na YouTube-u. A vi se sigurno pitate zašto me nije bilo. Nije mi bilo dana što sam imao nekog posla. Da, ovo gori to je svetlo. Imao sam nekog neizmjernog posla, ali ne brinite. Sad svaki dan snimamo, svaki dan smo aktivni. Ne brinite se ništa, vi samo lajkujte i subscribeujte se. E, sad, za Instagram. Došlo mi je do nekih problema jer mi je neko hakovao stranicu. I pošto mi je neko hakovao stranicu, kad sam se ja dopisivao s nekim, ne mogu sad da kažem ime, jer, znate, taj s kim sam se dopisivao ili ta, neću da vam kažem ko je, ne bi sigurno voleo da se kaže njeno ime, ali ovako. I dopisivao sam se s njim i sva, i taj kome je, ako ga na Instagramu, je malo, znate, nije baš bio normalan. I koji i nekim slučajem je napisao svakakve gluposti, svakakve stvari. Ja sam bukvalno neke malo žešće bio probleme, ali zanemarite to. Ovako, pošto neću sad na leto, za 19 dana, 18, kad bude leto, pravim novu Instagram stranicu. Koja će biti Peđa Player, neće biti Peđa Donjaca za Player. Nego Peđa Player, da je nalog sam. I moj nije bio dobar, ali ovo ima da bude nov nalog. A sad, ajde, javit ćemo vam onda za 2 minuta. Ajmo da počnemo sa pričom. Evo ovako. Ova priča se odnosi na mog druga. Evo, on je... On, moj još jedan drug i njegov brat su išli u šumu. Onako što čisto šetali se, znate. Nije bilo briga. Šetali se i vidjeli su mini kao jednu malu rupicu. Oni su ponijeli još bile neke stvari i sjeli su da malo, znate, da se malo opusti i tako to. Sjeli su i onda... I onda je ovaj jedan moj drug koji ne želim da kažem ime. Jer znate, možda, znate, ne želim. Možda on ne bih htio da mu se ime kaže, zato neću. Hoću da ostane u tajnosti. I on je rekao, ajde brate, da zakupimo neka drveća, da znate, idemo malo da se zezamo i tako. Da zapalimo vatru. Oni su rekli svi okej. Krenuli su, zapalili su drveća. I tako će uzeti bili. I tako su sedeli toko šume pričali neke stvari tako. Znači se. By the way, on kad mi je pričao tu priču, ja sam se skerdavao. And je spukovao. Da, šetam se. Išli su. I dok su išli, šitali su se, i, ne brate, sedeli su, izvinite, i čuli su da nešto zavija, misli su, to su neke stvari, on je meni objasnio, ne brže vam, jer može posle 40 videa bude neka reklama. Dobro, fino su tako išli, bilo je sve cool and amazing, amazing. I oni čuju ponovno, ali mislim ništa. To može neka lisica ili tako nešto. Jep, to nije bila lisica. I to se njima kao približavalo, to zavijalo je kao vuk. I samo su vidjeli kako je nešto sa nekim kao malo većim kančama od vuka prošlo tamo.
I moj drugi dad video rep i tatova se bio spukovao i rekao je okej, ovo sigurno nema da izađe na dobro. I oni su tako slušali i Lana im se približila i oni su mu videli kao glavu, znači bilo je nekako kao vuče u glavu, imalo je uši bukvalno malo jedno izrečeno kao ono i trčalo je gore. Oni su toliko su se uplašili da su tako jako brzo pobegli da vi ne možete da verujete. Ne možete znači da verujete. I on kad mi je pričao tu priču, ja sam se skamenila. Imao je jedne mršave tanke noge, znači ja sam se totalno bio uspukovao. Ja tako vam se naravno svidela ova priča. Lajkujte malo duži klip. Lajkujte, subscribeujte se. Instagram stranica se otvara za 18 dana na leto, pošto... Znate. I naravno, ako dođemo do 10 subscribera, ide pesma. Samo vi napišite kako će da se zove pesma i ja dalje... Ja kako se zove... Pišem tekst koji mi da bude zanimljiv. I naravno, kao i uvek, I'm out.